Danas isprobamo pravu užičku kompot lepinju, ali u Beogradu. Angelina, koja je iz Užica, je otvorila lokal koji se zove Samo komplet i ovde ne stavlja nikakve dodatke, već samo sastojke koji su potrebni za ovo, a to su kajmak, jaje, pretop. Miks pretopa, 70% svinjski, 30% jagnjeći. Ima 3 varijante, jedna se zove Grdosija, tu je sve na duplo, standardna varijanta, i imamo ovu junior za klince. Uz svaku lepinju se dobija jogurt. Dosta me podsjeća na lepinju koju ja mnogo volim. Angelina mi je rekla da ona mnogo gotivi Blue Moon. Ovo je nešto što poprilično podsjeća na to. Komplet lepinje ume da bude jaka i često pretop preuzme taj ukus same lepinje. Ovde jaje i kajmak više dolaze do izražaja. U tom smislu mi je malo blaža varijanta. Baš je dobro. Stvarno je najpribližnije onome što sam probao u Užicu. Prije mi Grdosija. Naravno, jeste malo jača. Si baš gladan i hoćeš da se rasturiš. Grdosija je skroz cool opcija. Više pretopa, 2 jaja i 100 grama kajmaka. Ako hoćete da se zasladite, imaju domaću žito tortu, orasnice, a tu je i kafa. Slogan im je oprosti mi Bože, što mi je simpatično, jer kapiram da se donekle prejedamo ovde, jedemo jaku hranu, ali je toliko ukusno da ne možeš da odoliš. Za moj ukus je pokrila sve 3 bitne kategorije. Sočna je, hrskava je, ima dobar balans, slanoća na nivou koji meni prija, odnosno lepo su izbalansirani svi sastojci.